Drago nam je kada se neko seti nas, ali postoji i oni koje ne smemo da zaboravimo, ne samo danas. Bili smo u Institutu za majku i dete sa mališanima koji ni praznik nisu mogli da provedu u svojim domovima. Praznični dani u Institutu za majku i dete ne razlikuju se mnogo od ostalih. Sva odeljenja i službe rade punim kapacitetom jer se ovde leče teško bolesna deca. Na odeljenju pedijatrije koje ima oko 200 postelja sada je 150 pacijenata. 50-ak ih je pušteno kući da sa porodicom provedu Božić. Konkretno sada se nalazimo na odeljenju intenzivne nege, gde je svaki dan i svaka noć bukvalno jednaki. Uvek je prisutna dežurna ekipa lekara, sestara i na ovom odeljenju prijemi se dešavaju bez razlike da li su praznični dani ili obični dani. Na odeljenjima već situacija je malo drugačija. Neposredno pred praznik pokušali smo što više dece da otpustimo iz bolnice, makar da provedu taj vikend sa svojim porodicama. Tako da na odeljenjima je značajno manje pacijenata nego što je uobičajeno. I u čekaonici dežurne službe bilo je mnogo pacijenata, iako su dežurali i domovi zdravlja. Kako je dan odmicao, bilo ih je sve više, a do podne dvoje je zadržano u bolnici. U principu prosek pregleda u toku 24 sata vikendom prelazi u vreme sada ove epidemije gripa i preko 200 bolesnika, što predstavlja veliko opterećenje za ustanovu ovog tipa. Deca najčešće dolaze upravo zbog infekcija gornjih respiratornih puteva. S obzirom da je infekcija gripa u toku, to se očekuje da bude od najčešće patologije s kojim će nam se javljati. Osim toga, jedna od češćih patologija su u stvari enteralni virus i to jest dolaze deca zbog proliva i zbog povraćanja. Pred praznike mnoga udruženja i organizacije delili su deci paketiće, a na Božić Fondacija Princeze Katarine, pored paketića, institutu je donirala ultrazvučni aparat za pregled kukova. On će zameniti postojeći star 25 godina.